Baki, uzeo si ponovo vruću peglu ili vruć krompir, svejedno, ali ti si naše dete, tu ti je ljubav i tako je moralo. Sutra čujem da treba dođe još jedan tvoj šef, ali ajmo, da li smo spremni za nedelju, za subotu? Pa, radnički ne sme da trpi, igra ne sme da trpi. Momci koji su ovde zaslužuju potpunu pažnju sa bilo koje strane, kogoda se pojavi od trenera i bilo kog člana iz uprave. Znači, ekipa mora trenira, mora da radi. Imamo još 6 kola do kraja. Potrudit ćemo se da to da popravimo te negativne skorove koje smo imali do sada i da pokušamo da se vratimo u tu borbu i u gornjem delu tabele, da probamo da ostanemo u ligu. Ono što je jako bitno, to je da li tako misle isto i fudbaleri kao i ti i svi mi koji volimo Radnički. Ja se osjećam to u slučionici. Momci su jako pozitivni, podržavaju, pritom što sam ja veoma mlad i uzeo sam stvarno, kao što vi kažete, taj vruć krompir u ruke. Momci me podržavaju, slušaju, rade vredno, svesni su u kojoj situaciji se nalazimo i mislim da će sve to biti dobro u subotu na utakmici. Prošlo si uzeo vruć krompir u Beogradu protiv Grafičara i bilo je dobro. Sad dolazi Loznica, još jedna veoma kvalitetna ekipa. Pretpostavljam da ste svesni ko su i kako igraju. Već 2 dana za redom pratim Loznicu, već 2-3 kola unazad i gledam. Pokušavam da sklopim taj video analizu i da to njima približim, da momci vide sa kim imamo posla u subotu, kako ne bi bilo nekih nepoznanica što se tiče igre i protivnika koji se nalazi ispred nas. Ono što je problem, to je da nećeš imati kapitena Filipa Tolića, nećeš imati Aleksu Kostića Milutinovića, što može da bude hendikep. Tako je, Fića Tolić je naš jedan od najboljih igrača, kao i Kole Milutinović, ali šta je tu je, mi moramo da nastavimo dalje. Oni će nam biti jedna moralna podrška, tu su svakodnevno uz nas i pokušat ćemo i ovi momci koji su koji do sada nisu igrali, igraće i tako dalje, da probamo da se nametnemo i da osvojimo plen u subotu. S obzirom na rezultate posljednjih utakmica nekih naših konkurenata, još uvek ima izgled da matematički potpuno je jasno, ima još 6 kola. Naravno, treba pobjeđivati i ostati. Ja se iskreno nadam da ćemo, imamo 4 utakmice kod kuće i nadam se da ćemo to od subote do 19. maja pokušati to sve da pobedimo i da, naravno, na strani Pirot mora da igra, Pirot je poznat po tome, po lepoj ili pršavoj igri i ja mislim da još ima nade za nas, tako da je sve na nama u budućem periodu. Baki, srećno, sutra ti dolazi šef, ali pretpostavljam da ćete poslušati za sve ono što si ove nedelje uradio. Mislim da nećemo imati problema i da ćemo lepo zajedno... Kada dođe, svi smo zaradnički. Tako je, svi smo zaradnički i mora da nastavimo dalje, da pokušamo da se izborimo i ostanemo u ligu. Neka se sreća. Hvala.